Road Machine Lovers, ja sam JJ. Ja sam Vlada. Kaži mi što je ova danas? Lancia Delta HF Integrale godine 1989, motor je 2.0, 8 ventila, standardna varijanta, 180 konja i naravno 4x4. Koga si iste da ti što se vozili na reli? Tako je, 7 godina prvak svetski u raliju. Originalna sostojba, prefarbuvano nešto prave? Auto je osvežen farbanjem 2018. godine, zato što ga pojao malo zug vremena, inače nikad nije havarisana, fabrička je, kilometraža je 108.000 km, originalna je bila bela, naravno bez nalepnice, to sam ja hteo da ukrasim po svome i nisu htjeli na originalne, ja sam promenio, stavio sam 17 sa rali varijante da bi ukrasio po svom uku. A interijerat original? Interijer je originalan štof u njemu i sve unutra originalno sem volana. Originalan volan čuvam, malo je menjen tanak i malo je veći od ovog, tako da volim tu varijantu. Da li znaš otprilike koliko troši ovaj automobil? Pošteno, ja ne gledam koliko troši, ja samo vozim. Sada mi vozim. Da li znaš koji gazdak si pored? Ja sam treći vlasnik od kako je auto izašao. Prvi vlasnik je bio neki Italijan, drugi vlasnik je iz Novog Sada. Čovjek je taj auto držao 23 godine kod sebe. On ga je uvezao od prvog vlasnika iz Italije i carinu je platio u lirama. Znači još je bila 99 ili 2000 godina. Kad je auto uvežen, kod njega je bio dugo, ja sam kupio taj auto pre 3 godine. A da li kada ga kupi biše vo dobra forma ili moraš nešto Je bio u dobrom stanju, poprilično. Ja sam nešto oko mehanike malo sredio po sebi, čisto da kažem malo detaljnije oprost sredio, prepravio neke sitnice i to je to. Pošto inače držim auto servis, pa to volim da napravim po sebi, ali auto i mehanički i limerski bio dobar. Kogak imate sobir vo Srbija, mislim da organiziraš nešto dosta skoro. Imamo 7. put organizam skup oldtimera na parkingu motela Stari Hrast. Polovina Srbije, otprilike centralna Srbija, datum je 21. jun ove godine, 7. put i nadam se za preko 150 auta. Put je otvoren za svakog, ulaznice se ne plaćaju, bilo bi lepo da neko iz Makedonije dođe, pošto dolaze ljudi iz cele bivše Jugoslavije, tako da bi bilo lepo da neko dođe sa vaše strane. Slobodno ko je zainteresiran može na nas da ni piše da ve povrzeme. Hvala ti mnogo što ni dozvolja da snimemo ovaj automobil. Ама nema da se pojavi samo jednaš, imaš ušte nešto vednaš kada snimeme. Neka bude iznenađenje za sledeći put. Ajde, благодарам много. Ćao. Ćao, hvala.